I onda je otišao posle par dana, nešto je bio hapšen, slagaćete, neka akcija je bila tamo valjda su činu, pa je priveden zbog nekog oružja. To vreme je bila novčana kazna za oružje, dok nije taj zakon ovaj novi izlaz. Ti si bio i u Mitrovici, jel tako? Da, jest. Bio si za, što bi se reklo, za vakta Trive. Nisam. Nisi bio kad je on Nisam. bio u Pravnju. Triva je otišao, bio je neki Marko Sekulić koji je radio u 29. Ja u samici i sad ono, znaš, ide nadzornik, ja izdržavam samicu, ne znam, potukao sam se s nekim, otko znam, par puta sam bio po samicu. Da. I sad, kako ide, obilazi samice, moraš da ustaneš, kao staneš uz zid, do prozora tamo i on kad dođe na vrata, ti držiš kao ruke na leđima i kao osuđenik taj i taj, matični broj taj i taj. Znači, sad ide nadzornik s njim, a komandir pre njih otvara vrata i sad govori kao upravnik, u naš ustani ovo. I sad ja znam ko je upravnik, znači, i on ulazi u sobu i pozna me. Ja kažem, dobar dan, neko Zoran Branković, on kao, gde si, Zoki, manj problem, gde si ti, ja, bum, pravim. I on kao, kako je majka, kako je Broza, taj iz Novog kraja, Sale Broza, znao nas i sve. A ti živ otac, ovo ono, znaš, meni tad još uvijek bio živ otac, posle je umro. Kako ti manj, da, tako mislim, ono. Ako ti treba nešto, javi se me i ja, on mi je rekao, napiši mi kao, traži razgovor sa mnom, ono, to je treba da bude maj mesec, međutim, on je bio smenjen posle. Nije Triva bio. Triva je, ja mislim da sam ja otišao tamo dok je bio da me ubio, on je tamo tu koji komandira zatvarnik po samicama, šta nije radio, razumiješ. Koliko sam čuo iz priče i od nekih komandira tamo u Mitrovici. Pa je, žene kad su dolazile muževima na bračne posete, on ih ucenjivao tamo i šta znam, znači svašta je radio. Zato privatno za njega proizvodio tamo te neke ofingere koje on izvozio debeše, ne znam ja. To je bilo opasno đubre od čoveka, da znaš. No, živ je čovjek, no. Na, pa živ, na, ne živ, bio je skoro s Kristinom i misli kod one Jovane Jeremić. Pre, no, mesec, dva. Mislim, znaš koliko meni stalo do njega baš državni čovek, ne bi se on ja složio nikako da sam bio tamo. Samo što on tada imao moć, Imao stvarno. moć, pa dobro, pa i ovaj imao moć, pa ja ne dam na sebe i, znaš, da on uzme neku knjigu, kako sam čuo, pa tamo bije osuđenike po glavi, znaš, pa to mu ne bi dozvolio, verujem, i oko bi mu izvadio za tako nešto.